ja posle ovog sastanka sada kad odemo već se pripremaju taj spisak mera koje ćemo sprovesti sa rokovima i ovo, tačno ciframa koje će biti predložene. Svi mora da se uključe, svi će dobiti to u nadležnost rade. Od sindikata tražim eksplicitno, bez ikakvog politizovanja i bez nekog objašnjenja, ja sam bio vrlo precizan i rekao tačno šta ću raditi, rekao rokove kao ću raditi, nisam rekao za dve godine, tri godine, rekao sam sledeće nedelje, da mi kažu da li tri najveća sindikata se slažu s tim, da ili ne. Ili traže da ostanemo na njih 30% i sve ovo što jeste, pošto tu nemamo meru niti aboliranja, ono što su zahtevi radnika, ja sam otišao korak više. Znači, prihvatio sam i aboliranje, i veće plate, i učinak, i zapošljavanje ljudi, i sve ostalo, samo dajte ljudi da radimo, ne možemo da platimo to ukoliko se ne radi. Juče, danas, prekjuče, pred četiri dana, to su tri najveća sindikata, to je PTT sindikat, sindikat radnik, to su dva reprezentativna sindikata u pošti i treći najveći je nezavisnost.